Idem kod čoveka. Evo, čuje me njegov pas, laje me. Čuo sam čoveka da nešto radi. Da li drva cepa ili nešto tako. Pa idem malo da popričam s njim. On inače nije dobrog zdravlja. Mislim oko 2 godine da je imao problem nešto sa prostatom i sada nosi kateter. Uprkos tome, on se trudi da radi i da pomaže svom jednom komšiji koga ima. Sve poslove koje može, normalno ne mnogo teže, ali lakše da. Gde si? Pa znamo se ja i ti, dođi vamo. Dođi. Aha. To. Gde si? Gde si ti? A? Ajmo da vidimo gde ti je gazda. Si srećan ti ovdje na selu, a? Lepo živiš. Svež vazduh, jel tako? Da. Ajmo kod gazda. Ajmo. Ohohoho. Srećan je, da. Jao. Ajmo. Op. Ajde. Ajde, evo prvi komšija gdje je. I ovim putem ovamo dolazimo do ovog komšije. Evo ga nešto, drva neka sprema. Ule sam malo sutep. Za malo da padnem, ne, nije došao. Spremaš ogrev? Da. To. Je tako. Spremam. Hoćeš ja da vozim? Ne. Ne? Ne, ja ću se voziti. Evo ga čovjek. Eto ga čovjek, da. Čovjek. Da. I to je i Kerč. Ker. Brzi. Prepoznaje me, nemoj da ga diraš, nemoj. Neka ga. Dobro. Ajde. Idemo. Idemo. Od ovamo sam te video, znaš? A da. Vidim, ide čovjek niz njivu. Da. A jučer si imao dobar komentar. Koji komentar? Komentar kod onog dedu. A, koji komentar? Pa, ne znam. Ima se izgledano da je slikano nešto. Ma da, snimam. Tako. Imam komentari puno i... On da li je primetio to? Nije. Ja vidim da nije to. Nije primetio. A dobar je. Dobar je, dobro se drži, ima dobru penziju. Dobro. Izračunao je penziju oko 600 eura možda ima. Da, lepo računao. Ali... Ama kad ne vidi... Ne vidi slabo, ne kreće se, iz dvorišta ne izlazi, samo kuće i dvorište. I to je dvorište je retko i dvorište da izlazi. Pa ako izađe iz dvorišta će se zagubi. Može da padne negdje da se saplete ili... Koliko reče, 80, 200? 83 mislim da ima godine. Tako nešto priča. To. Evo drva. I ovdje imaš drva. I tu ima. Kućica. Da. Ovo je Mite kućica. Da. Da unesemo drva. Da. Tako. Si ker. Uče, neka ga. Ker. Da ranimo ovce. Ajmo malo, ti si bio kod ovce, znam. Čekaj me slika, ja ću karam količkata unutra. A, dobro. Daj. Da si. Evo, priroda, sviđa mi se. Stara kuća. Op. Uđe kuće, pas, ušao u kuću. Eno, on ne čuje. Ušao u kuću. Izjede pogaču. Ne vidi ga, ne čuje da mu govorim za psa da je ušao u kuću.
No. Ajde nešto iza psa, ajde. Op. Eto. I za kjera malo vas, i on. I kjer malo se narani. Da. Kjer hoće da jede i on malo. Mora da jede i on. Mora. On je malo pačen. Mi jedemo i on mora da jede. Da. Tako. O, Sve za bacanje. idemo da ima što nas je ovcama. I tako je. Idemo dalje. Malo kukuruz. Da. A kuvan li? Nije kuvan. Kuvan je. A, dobro. Kuvan. To. Kako hrani čovjek komšine ovce? Kao da su njegove. Pa šta? To je Pa to. malo treba da. Šta mu radiš sad? Pa pijem vodu. Piješ vodu? Mora šeta malo. Mora se šeta dobro, nije toliko ladno, mora se šeta. Mora se šeta. Jer nije dobro samo da se sedi, mora malo da se šeta. Evo. Ne mi dozvoljavaju, tako mi kažu Doktori. i doktori treba šetam. Ovaj čovjek je ima problem sa zdravljem. Šta prostata? Prostata. Ovdje idemo na ovaj put. Idemo i tu i idemo. Ajmo gore. Ajde. Ima čovjek problem sa prostatom Mora da šeta malo. i da šeta i vodu da pije. Iako mu se ne pije voda, on mora da pije vodu. Da. Koliko litra dnevno? A? Koliko litra dnevno? 2 obavezno. 2 litra najmanje ovog čovjek treba da popije vode. Da. Da bi funkcionisala sprava kako treba. Da. Da. Teško je. Teško je malo. Teško je kad se nema zdravlja. Da. Treba vodimo računa. Mora se voditi računa. Da se zdravlje. ne začepi crevo. Crevo, ako se ne pije dovoljno vode, On se začepi crevo se začepi i onda trk kod doktora. Da. Što brže možeš. I kad se začepi to su bolovi, dobre bolovi. Dobri bolovi. Da. A stvarno boli ja kad se začepi. Sad nema ništa. Čuti kad nema, dobro je. Lekovi pijem. Koliko leka dnevno piješ? Koliko li? 5 tapčinja. 5. 4 od jedan put. To je terapija neka. I jednu uveče imam drugi pak. Sa 5. 5 leka dnevno. Da. Sve je bilo dobro dok je zdravlje bilo dobro. Pa, sve do vreme. Evo, objasni ljudima kako pare ne znače ništa. Kad izgubiš zdravlje, onda ti samo zdravlje treba. Pare su prolazne. Pare prolazne, čovjek. Da. Kad nemaš pare, zdravlje, džabati pare, džabati sve. Družimo se uveče. Čiji je ovo ranac? A? Čiji je ranac? To je navikati. Pa šta radi tu, bra? Ima neka voda. Voda. Družimo se uveče. Da. Kao nekad kad se sedelo po selima. Uveče svako dolazimo. Da. Sedimo, pričamo. Kad ja dođem ovdje, ja ne živim ovdje. Da. Ajde. Malo su daleko. A nisu daleko previše ovce. To nisu njegove. Ne čuvao njegove ovce. Tu je. Komšine. Pomaže komši. Šta mu to radiš? Nemoj da izađeš. Nema izlazenje. Čekaj polako. Ne mogu da gi jurim po livadu, bolje da te sačekam. Neka polako. Hej, čekaj. Hoće da pojede sama. Drčna ovca. Čekaj. Opa. Ohohoho. No te jaganci, idi.
Opa, Daj, mi ovam. ajde. Šta ima tamo? Još ovce. Ima ovdje. Evo gi, bliznaci. Da, bliznaci. I ona da jede malo. Dobre, teti. Vidiš li? Vidi. Ne vidi. Eto ga i tam slik. Dve, vidjeli su. Nisi ga video? Jesam. Malo pre su bilo ovdje. A mora ovo kod uradi, ne se vidi. Eto ih tu. Opa. I tu su dve. Šta gledaš bre? Jedi tam. Čekaj bre. Eto ko. Ima šerpa, Šerpa ima. ima voda, Ima voda. uslovi, samo malo, znaš šta ljudi, neko je bio nešto napisao za krave. Kao malo svetlost im fali. Ali pazi, nemoj zaj. Neka neće da izađe. Jede, evo jagnjaki jedu. Ima. Jedu. Aha. Oj. Eto, Eto, to je to. to je to. Završeno. Završeno hranjenje. Malo pre seno, ovo im je sad bilo kao dezert. Da. Za danas koliko je? Da. Samo za njih si specijalno kuvao kukuruz. Samo za njih. Eto, vrat. Vidite ga jede. To moram da kažem vlasniku. Kako mu se čuvaju ovce, dobro. Da. To. Opa. To samo polako. Žurba nema. Polako u penziji smo. U penziji. Ja- Sam ovo kanče. Malo seno stavim. Penzionerski. To je cela posla. Hvala ti Brko što daješ intervju Ma. za moju televiziju. Ako. Živi da vidite. Hvala i ti. A tako. I da ozdraviš što pre. Eto, ovdje će vidimo, to će kaže drugi. Samo pi lekovi, pa znam ko kaže ovaj odozgo. Taj od ovdje. Ali ti Lekovi vas su strogo važni. što kažu lekari. na vreme i to je to. Ništa. Ti se potrudi sve što je do tebe da se izboriš. Maksimalno. Što kažu lekari, to sve. Maksimalno. I tako. I tako, šta kaže Da. serija. Vidi sneg, Sneg se vidi, Dole. ovdje nema više snega. Ovo što se vidi sneg, to nije u Srbiji nego u Bugarskoj. Ono tamo gore, to Da. je Bugarsko. Bugarska. Gledaj kako približava telefon. To je u Bugarskoj. Ovo je sve Bugarska tamo. A ono tamo je Makedonija taj. Desno. Samo da objasnim. Desno tamo. Ovaj deo tamo je Bugarska, tako, Sad, Sad... Čukar. od ovamo je Makedonija. Da. Tamo zalazi sunce sada, evo, vidi se. Sunce zalazi onda. Ali tamo se vidi neka, da, ovamo zalazi. Da, eno ga. Eno ga ker. Eto, ovce su stigle tamo ble, Da. kod komšije. To su mi na pase. Prošetali su malo, nisu mogli da se napasu, ovo su prošetali. Evo ga ker. Ups. Ajmo. To je. Kraje januara, a već vidim visibabe da su počele. Da. Moram kasnije da snimim da vidite. Da. Ups. To je to. Eto ga.